ništa protiv tebe, ništa. Samo protiv tvoje gluposti. Tvoji postupci govore, pa to što ti misliš ja glup, to je opet tvoje... Nisi glup, tu sam. Ja misli ti glup. A ti si Kurton, eto to si. Dobro, Kurton sam, okej. Evo, ajde, šta još imaš da mi kažeš? Oto si najveći... Ja njega ne napadam, ja njemu objašnjam da ja nisam njega, znači, blatio nigde, bili bi klipovi da sam ga blatio. Nije bio ni jedan klip. Namjera nisu pustili klipovi. Pa nije, naravno, Pederu, opet teorija. Ti si meni prozvao to vas ki se rekao... Ja kažem, ja jesam rekao Pederu, ali ne tebi, Milan. To klip možda potvrdi uopšte, znači ja uopšte nisam tebi se obratio, ja sam išao ka sobi, ja ne znam šta, oni su te istripovali, čoveče, znači istripovali su da sam tebi rekao pederu, Milane, nisam ti rekao pederu, ja ne znam, treba da ti, kako nisi, čoveče, prvo si... Ja ustavim kažem za stolom pred svima, druže! Slobo, prvo si za njega rekao kad sam dolazio s parama, rekao si ovako, a pare, pederu, i onda si kao nastavio, prvo si tako rekao, pa si drugi put rekao, druga verzija priče, mažeš par verzija, znači te priče. Ne, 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 ne.